Pozdrav svima. Pred vama je Šarenica Radio Televizije Srbije. Znati sami, verujemo brojkama, najgledanija emisija u vikend prepodnevnom terminu na svim televizijama. Puno priče, puno muzike i dobri stvari za vas. Ićemo i na Karibe. Ali devojka koja je bila pre Keira Knightley ponuđila uloga da igra sa Johnnym Deppom u Piratima sa Kariba, ali odbila je glatko da bi vodila Šarenicu, Ana Emić. Samo zbog visine. I na visini zadatka i danas. Tako je. Da ne zbunimo naše gledalce potpuno. Danas ćemo i od Mokrina i Guskova. Naučili smo Guskova. Pa to su Karibi sve. Slaloma i vele slaloma na Kopavniku do kaljavih guma na RTS-u, jer kako se kaže, nije život ako se malo sa puta ne skrene. I ne gume ne iskaljaju. Gume ne iskaljaju. Ali... Radio Televizija Srbije odlučila je da će nas njih tri predstavljati ove godine na pesmi Eurovizije. Mnoge zemlje su sličnu odluku donele. Ksenija, Sanja i Ivana, naše hurikanke, i misle na nas i dok se spremaju za Rotterdam u maju. A gde su sada? Na Karibima. Pa da vidimo kako izgledaju te njihove pripreme. Tako počinje. Ćao Šareni, veliki pozdrav svim gledacima Šarenice sa Kariba. Jako smo uzbuđeni da se približi Eurovizija i naš put u Rotterdamu. Ovdje smo došli da se pripremimo, ovdje nam je toplije, vredno radimo na koreografijama, pesmama i uskoro se vidimo. Puno vas ljube, Hurricane! Da! Tako izgleda samo pozdrav za sve gledalce Šarenice, za nas dvoje, naravno. Pripreme su u toku. Znaš kako sportisti idu na visinske pripreme? Tako je. E, to su ove na Karibima. Malo bolje izgledaju Karibi. Kakve boje? Skoro kao u ovom našem studiju. Tako je. Muzika? Može. Za početak ove subote i ove Šarenice, Merima Njegomir, Raša Pavlović i naravno naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vićentijević. Se ne mudaješ,
Divno, hvala. Sjajne priče o Šarenici stižu i putem priloga, a ovoga puta, ako se ne vrame, idemo na doma Kužica. Tako je, kaže, u blizu Užica. Tako je. Mesto se zove Volujac. I u pitanju kažu, je jedna... oaza u prirodi. Tako je, oaza u prirodi i uči se o svemu, ali najviše o ekologiji. Priča naše koleginice Natalije Vidić. Druga je godina kako su Pavlovići otvorili vrata svog poljoprivrednog gazdinstva i za znane i neznane, da im se deca druže, zajedno neguju liju, srebrne koke i konje, da se igraju i uživaju u prirodi. Igrali smo fudbal na snegu, sankali se, grudvali. Dokad je snega? A kad nema snega, šta radite onda? Pa Milovan nam postavi bazen, pa se kupamo u bazenu. Bila je i promocija za knjigu Zagrljani mesec. Kada dođem, učimo dosta raznih stvari koje bi mogle da nam pomognu u budućnosti. Kao da imam nekog rođaka s sela i tu dođem, jednostavno ispunimo dan, jašu malo konje i dosta životinja ima, za animacija. Tako da provedu dan lepo i srećno. Ne postoje nikakva pravila, tu smo da se družimo, da se upoznajemo i da stvaramo neke nove ideje, da našu decu usmeravamo u pravom smeru, da ih učimo nekim životnim vrednostima, to je ideja celog ranča. Iz igre uz pomoć kreativnih roditelja nastajale su izložbe, koncerti, na proleće počinje i ekoškolica, čemu se saznaju u ekovestima koje uređuje Milovanov sin. Šta spremate za naredne vesti? Pa bavit ćemo se pčelama, gajit ćemo pčele, vrtove. Pravit ćemo i to. Kad promislim, baš je krasan, baš je divan pčelin dar. Eno vosak, voštanica, prinosi se na oltar. A od meda ništa slađe, zdrava hrana pa i lek. Koga kusa umereno, produžuje sebi vek. Napravili smo plan rada za školicu u prirodi, kojom ćemo naravno negovati ljubav dece prema prirodi, stvarati ekološke navike. Domaćica ranča koja se stara da niko kući ne ode gladan, kaže da su upravo ovakvo okruženje želeli za svoju decu. Naše decu u suštini uživaju u svemu ovome, i u deci, i u prirodi, i u šumi, i rade sve što smo mi radili kad smo bili mali. Bez telefona i računara, igre u prirodi je baza za dobar i uravnotežen razvoj dece, dodaje Gordana, kako su obezbedili i svojoj i deci koje im dolaze svakodnevno. Znaš da ja u šali kažem uvek da ima ljudi sa normalnom visinom, ima nas koji smo nešto viši nego što bi bilo potrebno i što je u proseku. I mnogo mi je drago, Miloš Radović je bio sa nama, tako, 2 metra je nešto čovjek visok, pa dobro peva. I sad imamo jednog momka koji ima izuzetnu visinu i kaže odlično peva. Ali uvek je muzika na visini u Šarenici, tako je. Složit ćeš se. Slažem se. Danas sa nama Aleksa Savić i Ruža Rumena, da se malo veselimo. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš, a tebe nema, a tebe nema. Ružo rubena, ružo rubena, zbog tebe nemam sna, ja sve bi dao kada bi znao kome si procvala, ja sve bi dao kada bi znao kome si procvala. Ružo rubena, majka mi stara govori, ne
gledaj da srce ti izgori. Srce te laže kada ti kaže da druge nema. Srce te laže kada ti kaže da je jedina ruža rumena. Sve bi dao kada bi znao kome si proslava. Ja sve bi dao kada bi znao zašto to nisam ja. Ružo rumena. Hvala, hvala Aleksa, hvala naravno momcima iz našeg narodnog ansambla. Kolega mi se začitao, izvinjavam se. Da. Šta čitaš, Slobodan? Vidi, nevjerovatno nešto, otkrio sam kako je Zlatan Ibrahimović dobio ime. Jel ta, sad pred susret sa zvezdom? Da, on se zove Lilium Martagon. Zlatan, odnosno šumski Ljiljan. Dobro, a knjiga se zove? A knjiga se zove Živi svet i nećeš verovati koliko stvari spada pod Prirodnjački muzej. Ovo spada po znacima navoda. Da, i možda neko ne bi poverovao, ali Prirodnjački muzej je jedna od najvažnijih i najstarijih institucija kulture kod nas i mi ćemo danas u Šarenici zajedno sa direktorom da slavimo veliki jubilej 125 godina postojanja. Doktor Milan Paunović sa nama, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje. I nadam se da nećemo još skoro da ispričamo tu priču o vama, koja je zapravo, direktor je pričao svima nama, a tako se zove izložba kojom se kreće, je li tako, obeležavanje velikog jubileja. Zašto? Jer je priroda najstarija, tako je logično nekako. Tako je, to je bila zamisao kad smo pravili našu jubilarnu izložbu. Pokazuje celu istorijat Prirodnjačkog muzeja koji je bio veoma buran. Uspeli smo da ostanemo, što kažu, u jednom komadu i da sačuvamo mnogo toga što je iznedrila priroda Srbije. 125 godina, a kaže da se čuva danas 125 zbirki sa preko 1,6 miliona primeraka stena, minerala i tako dalje, i tako dalje. Jeste, jeste. Jeste, neko bi možda rekao da je svake godine po jedna zbirka došla u muzej, ali nije tako. Naravno, bilo je to u raznim etapama, a evo imamo sad najavu i 126. zbirke. Profesor Predrag Jakšić će nam pokloniti svoju veliku zbirku leptira na kojoj je radio ceo život, tako da očekujemo da dođe kod nas u neko skorije vreme. Divno. Gospodine Paunoviću, od Josifa Pančića, od te prve ideje da se ovakva jedna institucija podari Srbiji, da je svi imamo, pa i neki budući naraštaj, pa do danas misija je ista, a u okviru muzeja nalazi se i jedna od najstarijih biblioteka na Balkanu. To je isto jako važno i zanimljivo. Jeste, biblioteka, pošto je muzej osnovan 1895. godine, vrlo brzo, znači već početkom prošlog veka, osnovana je u okviru njega i biblioteka i u njoj imamo veliki broj i stare i retke knjige i periodike i mnogo toga što je iz prošlih vremena, ali naravno dobijamo i sami pravimo i neke publikacije koje su najnovijih datuma i koje su po najsavremenijim metodama i zaista se dosta radi i radilo se dosta. Publikacija, ta monografija oko 125 godina će biti? Biće, to pripremamo, jer mi smo odlučili da zbog aktuelne zdravstvene situacije da ne slavimo samo jednog dana, nego cele ove godine 2021. da praktično obeležavamo taj jubilej i ovo su neki od naših produkata koji su eto sad malo požurili, a pokušavamo da ih malo razvodimo, da ne bude sve odjednom prikazano, nego da to bude postupno i da imamo čemu da pričamo cele godine. A još da kažem, samo markica je štampana poštanska ili će biti tek? Štampana još u novembru, da. Nisam ih poneo, ali može se vidi na našem sajtu. I pošta se priključila slavlju. I pošta se priključila prva praktično. E, pa lepo. Je li najvažnija želja u ovoj godini jubileja da se dobije zgrada kakva se zaslužuje? To je želja svake godine, pogotovo jubilarne. Mogla bi da se ostvari u ovoj godini? Nadamo se da hoće. Imamo neke najave. Razgovarat ćemo. Mi ove godine ćemo pripremiti neko idejno rešenje. Ono šta mi želimo i šta bi trebalo u stvari da ima Prirodnjački muzej. Za to smo dobili neka sredstva. Tako da ćemo
i stručnoj i da kažem političkoj javnosti prikazati ono što nama je neophodno da bi i dalje čuvali ovo što smo do sad sačuvali. Baš tako. Mnogo vam hvala što ste bili danas sa nama. Evo još jednom srećom veliki jubilej u ime ekipe Šarenica. I vidimo se na 175. 150. 200. rođendan. Pa slavit ćemo zajedno. Hvala najviše. Merima Njegomir za vas. Dobro nam došli. Na zadovoljstvo, obostrano uvek. Imali ste i koreografiju prigodnu. Jeste se rasplakali. Mikrofon, molim vas. Samo da vas čujemo. Da, malo. Suze, zbog pesme? Da. Pa to imamo. Pa dosta emocija. Da. Jeste dobro, ovako, van ovih suza. Odlično, super. Ajde, nek budu na neku radost. To je pesma koju sam davno snimila, a podsjeća me na neke onako teške dane, tako da. Dugo je nismo čuli. Ajde, valjda će proći ti teški dan. Pa proći će, da, idemo dalje. Idemo mi kod vas na Savu pa da uživamo. Pa bilo bi lepo. Pa da, sad je poplava. Sad nema šanse. Sad nema teorije. Nema. Ali kad se smilju voda malo, može onda... Biće, naravno. Tamo ćemo da snimamo jednu emisiju. Može jedan ovaj vikend za Save. Tako, biće. To je bežanija iz ove sad situacije. Bežanija. Pa baš tako. Hvala vam što ste me opet pozvali da budem sa vama. Nama je zadovoljstvo. Hvala vama. Obrišite te suzice, udahnemo svi zajedno i družimo se do kraja. Mnogo drago što ste vidjeli emociju u ovoj pesmi. Tako je. Tako je. Dokaz je da jednostavno svi smo ljudi od prvi mjesec, tako? Pa da, prejlika. Pogodaj se emocije. Mene će pogoditi priča o Evrokupu, Evropskom kupu u skijanju 2021. Vele slalom i slalom za žene na Koponiku najavljujemo to. Zar ti nisi border? Dobro, ali najbolje skijašice svijeta dolaze u Srbiju. Border. A u studiju Šarenice danas stigli prijatelji iz Kikinde. Pričat ćemo vam o jednoj najlepšoj zelenoj ulici, ali najavit ćemo i finalne borbe Guskova u Mokrinu, gdje drugde. Nisu Guskovi ni u Guskovi. Tako je, to smo naučili. Pa jesu onda ovo šta? Reklame ili deklame? Ajmo mi po naši. Ajde. Reklame. I dalje gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Ne odustajte od nas i sad imamo jednu lepu stvar. Jer ni mi ne odustajemo, jel? Nikako. Jedni od drugih. Nikako. Jeste, imamo jednu mnogo lepu stvar, divne dame i dva mlada gospodina u studiju. Fenički biseri sa nama. Dobar dan svima, dobrodošli Šarenicu. Nikola, dobar dan, dobro nam došli. Vi ćete ovako da predstavite ovu lepu grupu. Naravno i stvarate i radite uz blagoslov manastira Fenik. I uvek je to nešto humanitarno. Šta ćemo sad zajedno da najavimo? Kolarac. Tako je, pomaž Bog pre svega svima. Zovemo se Fenički biseri, mi smo vokalno-instrumentalni muzički ansambl. Već 4 godine od postojanja, od 2017. godine u oktobru uoči manastirske slave Sveta Petka. Mi postojimo, eto do danas sviramo i slavimo pomoć u slavu Božiju. I od kad postojimo mi se bavimo uz pesmu i svirku, bavimo se i humanitarnim radom. Već 4 godine pomažemo naš narod i djeca Kosova i Metohije. U oči božićnih praznika i svake godine organizujemo niz humanitarnih koncerata po različitim crkvama u Beogradu, na kojima održimo na kraju svake liturgije održimo kratki program, kratki koncert i posle toga skupljamo novac i druge novčane priloge i posle taj novac usmerujemo za to zašto je pomoć potrebna. Na Kolašcu isto to, je li tako? Isto to. Isti cilj. Ove godine smo napravili preko 1000 paketića i bili lično na Kosovo i Metohiji i deci to i uručili tamo. I 7. marta se družimo, je li tako, na Kolaricu? Tako, nastavlja se humanitarna akcija koja se zove poslugano na dar, smo dobili na dar i dajmo, čiji su reči gospodnje iz Svetog evanđelja, koji prevodu znači da dar koji je gospod nama dao za muziku i taj talenat, darujemo vas i naš narod na Kosovo i Metohiji, dajući primjer da svako od nas daruje onoga kome je pomoć potrebna. Šta slušamo? Prava poruka. Danas slušamo pesmu Svu noć mi Biblija prepeva. I podrška, kako si rekao, profesionalnog perkusionista. Profesionalni perkusionista i naš veliki prijatelj i najveća muzička podrška. Andreja Krstić. Uživamo svi zajedno, izvolite. Thank you.
Da li ti je, draga moja, poznat taj podatak da sam bio na čelu bitke ko slankamen na čelu, ali prošlo je dosta godina od tada. Znaš koliko? 330. Tako. I naša ekipa, tim povodom, naravno, u sljedećoj priči na čelu sa Milicom Markovićem. I hvala i slava junacima hrlim, padom uzdignutim, smrću neumrlim. To su stihovi Jovana Jovanovića Zmaja ispisani na spomeniku posvećenom bici kod Slankamena, koji je podignut 1892. godine i na čijem je otvaranju nastupalo pevačko društvo predvođeno Stevanom Mokranjcem. U 17. veku, koji je bitan za ovu našu priču, je bilo tačno 50 ratova. Jedan od ratova koji najduže trajao je upravo Veliki Bečki rat, rat u kome su se sukobile Turska i Austrija. Na ovom mestu gde danas stojimo se odigrala jedna od najkrvavijih i najvećih bitaka tog rata, a mnogi istoričari, uključujući čak i komandanta austrijske vojske, Ludviga Badenskog, koji je zapisao da je to najkrvavija bitka čitavog 17. veka. Kada se o ratu govori, uvek se govori i o brojkama. Sa austrijske strane bilo je 35.000 vojnika, dok je turska strana bila znatno jača i brojčanija, sa oko 60.000 vojnika. Interesantan podatak je da bitka nije trebalo da se održi ovde, već je do nje sasvim slučajno došlo. Obe vojske su se prvobitno okupile kod Zemuna, ali nadmoćne Osmanlije nisu napadale. Zato je Badenski, vođa Svetog Rimskog carstva, pokušao da ih isprovocira i natera na pokret tako što se polako povukao ka utvrđenim pozicijama kod Slankamena. Na ovom mestu Turci su uspeli da ih opkole konačno i da primoraju ili na kapitulaciju u austrijsku vojsku ili da se brani. Ispostavilo se da će oni da se brane, odnosno da napadnu i da poraze tu tursku vojsku. Ono što je nama bitno, Srbima, u celoj ovoj priči, jeste da smo ovaj put bili tragičan narod. Da smo sa jedne strane imali 15.000 janjičara koje su većina činili Srbi, a sa druge strane austrijsku miliciju koju je činilo 10.000 Srba. I da su se upravo na tom levom austrijskom, odnosno desnom krilu Turske sukobili Srbi sa Srbima. Austrijska milicija je pobedila janjičare koji su gotovo potučeni svi u tom boju. Na brdu Mihaljevac spomenik visok oko 12 metara, ukrašen sa prikazima borbe koja se ovde odigrala. Ove godine, na 330. godišnicu od bitke, biće urađen plato ispred spomenika, da se ovde češće svrati, podseti ili poduči. 1892. godine, ovaj spomenik koji vidite iza mene, je 18. augusta, interesantno podignuta, ne 19. kada je došlo do te borbe, jer je to bio poklon tadašnjem austrijskom caru Franji Josifu, jer mu je bio rođendan 18. augusta, te su zato jedan dan ranije požurili i otkrili ovaj spomenik. Kada je došlo do polaganja konačnog venca srpskog, koji je bio najveći, Stevan Mokranjac je dirigovao sa svojim horom i otpevali su dve pesme. Srbi koji su tada prisustvovali tome otkrivanju, koji su čekali delegaciju iz Beograda, dođu i kažu da su plakali od sreće što su konačno Srbi ovde. Oko 4.000 stradalih na strani Svetog Rimskog carstva i oko 20.000 na strani Osmanskog carstva. I istorijski značaj ove bitke je veliki. Ona je jedna od najbitnijih karika u lancu koji je vodio ka vraćanju Turaka u Malu Aziju. 6 godina kasnije odigraće se bitka kod Sente, a onda će 1699. godine biti potpisan i Karlovački mir. Slankamen, Via Beograd, Koponik ili Koponik. Slalom, vele slalom. Može. Tako voli. Gosti sad kod nas u studiju pa brzo idu da vide da li je sve spremno za jedan od najvećih sportskih događaja u 2021. godini. Tako je, Aleksandar Aškrabić, direktor Evropa Kupa 2021. i Milan Božić, generalni sekretar, kako smo rekli, SSS. Skijaški savez. Skijaški savez Srbije. Momci, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Jel sve spremno? Ajmo, to je ono sad pitanje, malo i ona pozitivna trema, adrenalina puno. Da, baš tako, sve je spremno. Ulazimo u završnicu priprema, staza je spremna. Danas smo dobili konačni odgovor delegata iz snow kontrola da je staza u vrhunskom stanju. Tako što se svega tiče, bit će u najboljem redu. Jako je bilo toplo, jako je bilo problema sa snegom. Ima, nema, znači održit će se takmičenje i interesuje me gde tačno.
Takmičenje će se održati na stazi Crna Duboka na Kopaoniku. Mi smo tu stazu pripremili pre 3 nedelje. Uradili smo balkaniranje prvi put u Srbiji, to jest pripremu staze, leđenje staze, ajde tako da kažem. Tako da ta staza od malo manje od 2 km će biti potpuno spremna za takmičenje. Milene, najveći sportski događaj, rekao bih, 2021. Evropa kup, veleslalom, slalom za žene. Jesmo mi dostojan domaćin takve jedne manifestacije? Pa tako je, znači evo, posle 35 godina se vraća ta velika trka u alpskom skijenju u Srbiju i na ski centar Kopaonik. Sigurno mi zaslužujemo kao i ski centar i savez da napravimo jednu takvu trku s obzirom na infrastrukturu koja postoji u Srbiji. Što se tiče same, imamo našu naravno Nevenu Gnjatović koja je eto na zalasku karijere, vozi takmičenje sada trenutno u Cortini, ali će biti prvi put da kažemo nekoj velikoj trci i ona u svom ski centru na Kopaoniku, tako da očekujem da će sve delegacije, biće ih 25 zemalja, oko 101 takmičar je prijavljen trenutno, sigurno uživati na Kopaoniku i poneti lepe uspomene, da kažemo, i u drugi deo Evrope i sveta, tako da ćemo i dobiti, ja se nadam, uskoro i neki svjetski kup. Na čast, u stvari, svima nama i Kopaoniku i Srbiji. U godini koja je i simbolična, direktor, je li tako, 50 godina je prošlo od prve trke Evropa kup? Evropa kup je malo kasnije počeo svjetskog kupa, ali sigurno su takođe drugi nivo takmičenja gde mlađi takmičari dolaze do, kažemo, skupljaju bodove kako bi bili u tih top 30 na svjetskom kupu. Tako vrlo bitno takmičenje u svjetskom skijenju i mislim da ćemo sigurno uspjeti da svi zajedno sa skijalištima Srbije, s pomoć ministarstva sporta, odbrane, policije, tako dalje, napravimo jedan spektakl. Uvijek smo i dobri domaćini. Odakle dolaze sve takmičarke, koliko zemalja, da li znate, i interesujemo ove mere, možda će sve bude pod kontrolom. Pa tako je, mere su najbitnije trenutno protokoli koje mi sad radimo zajedno sa hotelom da će biti smešteni i naravno sa skijalištima, žičarama. Ono što je sigurno da će ceo taj deo biti bez gledalca, što bi rekli sad ko zna Kopaonik, Crna, Crvena, Duboka, sve Duboke do Pajenog Presla će biti zatvorene. Jednostavno neće biti moguće prići kako ni takmičarima, tako ni stazi, što jeste, da kažemo, minus u ovom trenutku, ali tu je RTS da prenosi uživo to, da kažemo, event i jednostavno moći svi da gledaju. Odakle se dolaze takmičari? Pa takmičari dolaze, da kažemo, iz cijele Evrope, od Skandinavije, alpskih zemalja, međutim imamo iz Amerike, imamo iz Japana, iz Australije su otkazali, ali u suštini, pored najjačih evropskih zemalja, dolaze i iz, da kažemo, van Evrope. Direktore, mislim da ovo treba da pozicionira i ovu trku i Kopaonik i Srbiju na jednu visoku lestvicu, rekao bih. Ste vi spremni za to? Sad imate onu pozitivnu temu na kraju, verovatno će biti ono dobro da se ovako završilo lepo. Baš tako. Ovo sve je rađeno u saradnji sa skijalištima Srbije i ovom prilikom se zahvaljujem rukovodstvu skijališta Srbije, pre svega gospodinu Čiki i Katarini Sušić. I Ministarstvo omladine i sporta, našem ministru Vanju Udovičiću, koji su prepoznali potencijal ovog takmičenja i nadamo se da će promovisati Srbiju, Kopaonik, u najboljem svetlu i napraviti rezultat i u turističkom smislu, tako da kažemo. Tako je to. Od 22. Od 22. Da kažemo, da pozovemo ljude, da dođu, da gledaju. Pa, nažalost, po propozicijama FIS-a u vezi COVID-a, gledališta nije moguće. Aha, to je u sklopu mera. Uz stazu, to su sve mere. Takmičari će biti u nekom određenom balonu. Nadamo se za sljedeću godinu da će da bude pravi event i sa svim propratnim aktivnostima. 22. februar do 26. Pomenula si bord. Tako je, bord je ostao iza. Tako je, bord je upravo završeno 8. i 9. organizovano na stazi Malog jezera Evropa kup u snowboardu, gde je bilo oko 40 takmičara iz 17 zemalja. Ono što jeste bilo interesantno, što je vremenska prognoza stvarno bila loša, tako da su takmičari tek u 11 završili takmičenje. Discipline su bile Big Air i Slopestyle i vrlo jaka konkurencija ovog puta je bila na Kopaoniku. To je 6. da kažemo, po redu Evropa kup koju organizujemo i u toj konkurenciji naš Matija Milenković je zauzeo stvarno 3. mesto s jednim odličnim skokom. Nedavno je bio kod nas i rekli smo koga mi ispratimo. Do sve medalje. Šaredice mora se vratiti s medaljom. Tako je, bilo je baš jedan skok
je imao baš problem sa vetrom, udarac vetra bio baš, pa je onda... Toga je malo... Dobro. 3 skoka 2 imao, jednostavno, ali sve je bilo super. Bravo. Vi ste bili u Šrenici, želimo vam puno sreće, takmičenje će biti vrhunsko, uživamo, gledamo vas i navijamo, nadamno, za sve. Da budete najbolji domaćini, eto to vam želim. A sad tebe očekuje jedan vele slalom. Napuštam te na trenutak. Slalom za tebe. Nemam ni bord, nemam ni skije, ali čeka Hvala me gospodin stoji. Raša. Ovde na sceni naše Šarenice. Dobar dan, Rašo. Poštovanje. Kako smo rekli, da iskoristimo priliku da skoknemo do Kraljeva? Tako i je, koga da pozovemo? Zavičajno društvo. Kraljevo ove godine slavi jubilej 30 godina postojanja. Na Bravo. Evo, sve ih pozdravljamo. Tako je. Na molbu moga kuma Novice Negovanovića, kao predsednik izvršnog odbora, ove godine pozivamo sve članove i novo pridošle članove da nam se pridruže. Da se malo poveća ta grupa, lepa. Tako je, da nam bude lepo, da se družimo, ima puno sadržaja i tako. Bravo. Mi ćemo sada da čuvamo pesmu sa Sabora narodne muzike. Ovde smo vas slušali na RTS-u, idemo tamo negde. Tako je. Hvala, Rašo. Hvala. Zagrlilo njive, gde je nebo plavo, kao plave šljive, tamo gde se lepote ne broje, to je nekad bilo selo moje. Tamo gde se lepote ne broje, to je nekad bilo selo moje. Selo moje utihlo, šta te snađe, raju moj, ne odoše svi slavuji i nestade pesme poj, gde su svadbe, gde je krsna slava, u nedrima tišina ti spava, dok pogrubi sanjaju o vinu, vinogradi toče, Navikli smo kad su tu prijatelji iz Kikinde, obično se vratimo na Sovembar, je li tako? Tako je. I na najveće stanište Sova Učara, ali sad ćemo da krenemo od jedne ulice koja je najzelenija, tako je. Jer je najlepša, ali sada šta? Pa više nije zelena, ja mislim. Ovih dana verovatno nije zelena, nego je bela. Marijana Mirkova, odsek za poslove razvoja grada Kikinde. I nisu guskovi, nego su guskovi živice, je li tako? Tako je. Pogrešili smo malo čas, morate da nas ispravljate. Dobro nam došli, najavit ćemo naravno i finalne borbe. Guskova.
Marijana, pa gde je ta ulica? Blago vama, samo to mogu da vam kažem. Iz centra grada, dođite, vidjet ćete, ja uvek kažem, ona nikad nije ista, ali je uvek, uvek božanstvena. Tako da, kad dođete u Kikindu, ne možete jednom doći da je vidite, nego zaista 4 puta u toku godine najmanje da bi dočarali njenu lepotu. 4 puta u toku godine? Najmanje. Da je vidimo gore dole. Najmanje, da prošetate, jer bogatstvo boja koje krošnje ovaj, vam pokazuju zaista zaslužuje da bude sada. Možete zajedno sa nama da pođete pa da vidite odmah. Da nas odvedete. Je bila neka nagrada za tu lepotu? Jeste, tako je. 2015. godine svetski poznati sajt za arhitekturu i dizajn je organizovao takmičenje za najljepšu ulicu sveta. Jedan naš sugrađanin, Nebojša Tatomirov, je poslao fotografiju da slučajno ili namerno, ali mi smo tada, ta ulica je proglašena za 22. najlepšu ulicu na svetu, a uvijek mi kažemo, mi volimo da kažemo da je najlepša u Srbiji. I sad ćete se vi sigurno pitati zašto od silne lepote naše Srbije, ali, znači, to bogatstvo, krošnje, boje, morate doći da vidite. Živice, jel šetaju guskovi kroz ovu najlepšu zelenu ulicu ili im je zabranjen pristup? Nije im zabranjen pristup, ali i ne šetaju. A vaspitani su lepo, jel? Da. Uglavnom šetaju po mokrinskim sokacima. Bravo. Šta ima novo u udruženju i kad ćete finalne borbe? Pa evo, finale je zakazano za 28. februar. 35. po redu, a prvo po redu bez publike, nadam se i poslednje. Tako da, eto, bit će uživo prenos na sajtu mesne zajednice Mokrin. Znači, online ćemo sigurno gledati guskove. Da, mi ćemo navijeti onako izdalje guske iz prvih redova, jer sve je zbog njih. Tako je. Kako beše ono? Sve na kraju idu za pobednikom, je li tako? Tako je priroda napravila, ali znaju vlasnici čija je koje, pa onda baš ne bude uvek po prirodi. Ja sam siguran da se ova ulica ne zove doktora Slobodana Šrenca, garantovano. Ta najlepša. Da, ne zove se. Da. Ulica je generala Drapšina, ali nekad se ona zvala i Gospodska ulica, jer su nekada tu živjeli najmoćniji i najbogatiji ljudi tadašnje velike Kikinde. I to se sada i vidi po arhitekturi, odnosno po kućama, koje su zaista u jednom lepom ambijentu zajedno sa drvoredom, ajde da kažemo, američkog koprivića. Inače, to moram da kažem, da su to sadnice američkog koprivića koje su zasađene između dva svetska rata i u čast tadašnjeg američkog predsjednika Wilsona i koji je bio, naravno, i drugar sa Mihajlom Pupinom i to je nekako bio možda i poklon gradu. Tako da je tada zasađeno preko 300, ajde da kažemo, sadnica koje mi danas zaista čuvamo. Kažu da je vek, ajde, tog stabla negde oko 200 godina. Pa mi se nadamo, interesantno je da svako stablo ima svoj zdravstveni karton. Čuvamo, da. Bravo. A i sam, da. Pa bravo. A još jedna interesantna stvar je da plod samog tog stabla, odnosno drveta američkog koprivića, je za jelo. Znači, možemo ga jesti. To je mala kuglica u obliku kuglica. Ja kažem, nekad su se dečaci i udvarali devojčicama tako što su kroz pištoljke, odnosno duvaljke, gađali pa da bi obratili pažnju. Da? A kažu da ukus te semenke ima ploda, odnosno ima ukus, mi kažemo, bundeve. Kod nas je. Luda je. Tako da je interesantna ova priča. Treba doći, treba videti, treba dočarati tu lepotu. Zaista, nikad ista, uvek božanstvena. I Sovembar, i Zelena ulica, i borbe guskova, i Dani Luda je. Nadamo se da će ova godina biti drugačija nego 2020. Pa da možete je lepo sve manifestacije koje imate i da sprovedete. Iskreno se nadam, a Sove su sada na našem Kikinskom trgu, tako da ko želi, može da dođe da pogleda. I da se zatim u Mokrin obavezno. Da vidimo čije pero najbolje. Tako je. Da vidimo ko će biti vladar. Za kim će ovoga puta sve guske da krenu? Da. Da kažemo još jednom datum, Živice, da ne zaboravimo. 28. februara. 28. februara. Nema kategorije Živice, je li tako? Postoje 3 kategorije starostne. Znači, oni guskovi koji imaju 1 godinu, koji imaju 2 godine i seniori. Seniori imaju od 3, pa negde do 10-11. Tad je, da kažemo, sportska karijera. To je, postaju veterani. A kasnije su veterani. Da, mogu da žive 23-5 godina. To je neki najduži vek zabeležen u Mokrinu.
Da, pa, jel ima neki spomenik Guskovu nekom? Za sad nema. Ima spomenik jajima na ulazu u Mokrinu, pošto Mokrin ima i svetsko prvenstvo u tucanju farbenim jajima. Tako da spomenik jajima ima, a Guskovima će biti, nadamo se. Mora Marijana, da, eto neka da ideja ovaj, da jedno životinsko carstvo i sove i Guskovi, pa nek se slažu. Ali da kod vas sve može tako. Pa za sad se slažu. Mnogo vam hvala što ste bili hvala danas. Hvala puno što ste bili nama danas, što podelili ove lepe priče. Liliva. Da. Ja ne znam ovo izgovorim, ali verujem ti. Tamara Milanović, tako je, zbog tebe. Moraš da mi probaš, iako loši sam koliko to ostali kažu. Moraš da me probaš, čak i ako kažu da sam pre svega bila bolja. Bila bolja, bila bolja, sada imaš nju. Šta si sada, gde si bio tada, jer srce ti lupa kad sam skupa kraj tebe i sad sam tu za tebe, sad sam tu zbog tebe, spakuj se, idemo bilo gde, bilo gde, bilo gde, bilo gde i digni krov. Sad sam tu za tebe, sad sam tu zbog tebe, spakuj se, idemo bilo gde, bilo gde, bilo gde, bilo gde i digni krov da nas ne vide. Voliš kad sam tvoja i kada svako koja gleda nas uve skinem s trona. Nemoj da je probaš, veruj mi, bit će ti samo potrošna roba koja te košta, više nemaš nju. Ne znam šta si sada, gde si bio tada, jer kad sam skupa i kraj tebe i sad sam tu za tebe, sad sam tu zbog tebe, ispakuj se, idemo bilo gde, bilo gde, bilo gde, bilo gde i digni krov da nas ne vide. I sad sam tu za tebe, sad sam tu zbog tebe, ispakuj se, idemo bilo gde, bilo gde, bilo gde, bilo gde i digni krov da nas ne vide. Hvala, hvala Tamara. Spremamo se za praznik. Za Sretenje, je li tako? Tako je, slavit ćemo Dan državnosti. Dan državnosti. Ali slavi se širom sveta. Možda slavi se u dijaspori, pa tako naravno. Je. I jedan pozdrav iz Čikaga pred Sretenje od našeg kolege Aleksandra Žigića. Aleksandra Žigića. Program obeležavanja Sretenja 2021. godine u Čikagu počeo je srpskom himnom Bože pravde u Srpskom sabornom hramu koju je pevala Slađana Sarić, operska pevačica iz Novog Sada koja živi u Americi poslednjih 5 godina. Pa kako se osjećali kad povodom Sretenja ovde u Čikagu pevate himnu Srbije? Pa veoma sam počastvovana, hvala na pozivu, hvala konzulatu also, takođe. Pogotovo u ovoj situaciji koja je zadesila čitav svet, koncerti su otkazani. Članica ansambla Oko Sokolovo se rođena u Americi ili odrasla tu od malih nogu, ali sa ponosom nose srpsku nošnju, govori jezik i posećuju Srbiju svake godine. Da li je teško održati i znati ovde govoriti srpski, recimo u Čikagu, u Americi, hiljadama kilometara daleko od Srbije, a rođena si ovde? Mislim, može ponekad da bude teško u srednju školu. Meni što sam naučila neke reči na srpskom je lakše nego na engleski, tako u školu ponekad mešam engleski i srpski, ali zato što ima toliko Srba ovde u Čikagu specifično, nije toliko teško da održava jezik i tradicije koje imamo ovde. Mnogo nam je drago. Prije virusa smo išli direktno u konzul,
ali sad smo mogli u crkvi da pevamo i jedva čekamo da podijelimo našu kulturu i tradiciju sa svima. Znači imam porodice, što sam rekao, oko Beograda i Zrenjanina, hoću njih da pozdravim i svi drugi koji su u Kordunu i tako. A prezime ti je Tesla, da li imaš veze sa Nikolom Teslom? A to je veliko pitanje. Ja moram još da vidim, ali moguće. Osnivač ansambla Oko Sokolovo, koji se bavi i folklorom, je Beograđanin Milan Andrijanić. Mi smo naime malo hendikepirani kao folklorni ansambl time što sad za vreme korone nema zvaničnog igranja i nastupa sa folklornim numerama. I pošto inače ansambl neguje etno pevanje, mi smo izdvojili dve pesme koje su malo prigodnije za ovu priliku. I predstavnici konzulata Srbije i Srpskog sabornog hrama kažu da ovogodišnje svetelje Srpska zajednica u Čikagu dočekuje jaka i dobro organizovana u 18 crkava i manastira na široj teritoriji grada. Tako da smo eto ipak obeležili naš nacionalni dan i to je sve bilo zaista divno. Bilo je divno čuti priče ovih mladih ljudi, mladih devojaka, ima takvih priča ovde jako mnogo. U ime preosvećenog episkopa Novogračaničko srednje zapadnoameričkog gospodina Longina, u ime sveštenstva našeg sabornog hrama, svoje lično ime, svih vernika ovdje u našoj zajednici, želim svim Srbima da poželim srećan praznik, sretanje gospodnje, kao i dan državnosti Republike Srbije. Naravno, svi u Čikagu se nadaju da će do sledećeg godine pandemija koronavirusa biti prošlost i da će i proslava sretenja biti organizovana na mnogo veći nivou, kao što je i uobičajeno. Iz Čikaga izveštava Aleksandar Žigić. Slavit ćemo Dan državnosti, ali vidi ovako, od jedne radionice pa do pozorišta. Verovatno je put krivudav, ali pretpostavljam da je zanimljiv i da nije utopijski. Iako se tako zove jedna predstava o kojoj ćemo sada da razgovaramo. A Jana Dimitrijević i Maja Trifunović su veoma vesele bile tokom ovog priloga i toliko raspričane da ja pretpostavljam sad njima damo mikrofon i kažemo izvolite. Pošto oni dve sve znaju. Dobro, ili ćemo od Petra i Maše da krenemo. Petar Kokinović, pa asistent reditelja i glumačko voćstvo, može tako. Maša Stanković i Jana i Mija, i dobar dan i dobro nam došli. I šta se to dešava u Radoviću, u Malom pozorištu Duško Radović? Petre, kakva je utopija u pitanju? Pa u Malom pozorištu Duško Radović se već mesecima spremala jedna nova predstava sa divnim mladim glumcima, mogu slobodno reći glumcima. Jel može već? Mogu slobodno reći, iako su to, iako je to uzrast između 13 i 17 godina. To je jedan dosta dugačak proces bio, zato što je tekst proizašao iz njihovih debata, njihovih međusobnih razgovora, njihovih intervjua. Tako da je to zaista mišljenje i stav te neke generacije. Moram prosto naravno da napomenem, iako mi je žao što nije bio u mogućnosti da dođe lično reditelj, pošto je on Ivan Baletić. Pozdravljamo ga. Pošto je on idejni tvorac svega ovoga, mislim da je bilo dosta i hrabro upustiti se u ovako nešto. A na kraju rezultat ispao, čini mi se, i bolji nego što je bilo ko i mogao da očekuje. Jano, pre nego što vas pitam, šta je utopija? A jo, nemojte, molim vas. Neću, to je za kraj, ostane to najstrašnije pitanje. Da smislite odgovor. Da, pomenuo je Petar da su to mladi ljudi, odnosno 13 do 16 godina. 17. 17, izvinjam se. I sad, šta tu vas muči? Koji su to vaši problemi i da li to vi nešto pokazujete u ovoj utopiji ili ne? Pa, prvenstveno, mi ne prikazujemo... Mi prikazujemo taj put do utopije, to jest prikazujemo sve te probleme koje, ako bi se oni rešili, onda bi došlo do te utopije. A koji su to neki problemi za vas, pa, mlade? Prvo, problemi u društvu, kao što je diskriminacija u društvu, kao što su te razlike koje mnogi, da kažem, omalovažavaju, ne poštuju, a poenta je da svi budemo različiti jer da smo svi isti, bilo bi... dosadno. Ne bi valjalo imati vas. Ne bi valjalo, svakako ne bi valjalo. Da, tako je. Pa tako da i počinjemo od nekih naših problema koje, na primjer, imamo u školi. Porodici i tako sve do većih društvenih problema kao što je vlast i tako dalje. Uzmi mikrofon slovno. E sad, pošto si ti bila, ti si stažosedelac u Šrenici, šta je utopija? Po tebi, šta je utopija? Pa...
Utopija je u suštini to savršeno društvo ka kojem svi danas težimo. Ali pitanje je da li utopija uopšte može da postoji, zato što kako napraviti utopiju da svi budemo jednaki, a da svi ne budemo na kraju isti. Zato što to će se onda pretvoriti u distopiju. I više neće biti sve savršeno, zato što ne postoje te razlike koje nas čine drugačijim i posebnim. Aha. Petre, ovo će biti odlično predstavljati, kažem nešto. Mašo, imaš mikrofon. Imam. Da li bismo mi pokvarili ovaj utopiju, pa i tu neku svoju maštu o njoj i svoj san? Šta ti misliš? Sad. mislim, mi svi stvarno maštamo o tome da treba sve da bude savršen, ali isto tako što Jana kaže, to bi bilo dosadno. Upravo zbog tih stvarno tih različitosti, jer da su svi ljudi isti, stvarno bi Jana bio dosadan. Da, i sad treba raditi na tome da te razlike, izvini što te prekidam, da te razlike budu takve da ne povređuju druge ljude oko. Razumete da budemo različiti, ali da to ne utiče na ostatak. Pogledajte društva. Ovaj naš studio. Ovaj, postoji mnogo boja, ali da. Je svaka dovoljno upečatljiva za sebe. Da. Može tako, kao utopiji? Da, apsolutno tako. Baš to, baš to što sam... Petre, da dođemo i mi malo da glumimo sa vama. Slobodno, dobrodošli ste. Ja bih samo nadovezao na ovo. To je i bio jedan od osnovnih ciljeva u procesu da svako od njih igra sebe na sceni i da svako od njih zadrži svoju autentičnost. Tako da smo radili baš na tome da i oni kao mladi glumci i kao ljudi počnu da veruju u sebi i u svoje vrednosti. Bravo. Kad ćemo da vas gledamo? Ajde da ovaj to već pa, bilo. Premijera je bila održana sinoć. Četak, petak. I tako je. I danas i sutra će biti još po jedna još predstava u 7 uveče. Dobro, u 19 malo pozorište Radović. Tako i Mašo, tamo ćeš imati više vremena nešto da kažeš, veruj mi. Ovde smo to znam. Jer te ne prekidaju ovako na sceni? Da, izvini. Izvini, Mašo. Ne prekidaju me, ne igram s njima, tako da... Neće moći da me prekidaju. Petra, ovo je već vesela priča pred početak, ovo je najava sjajna. Kakva družina, da, prava najava. 19 časova večeras, dođite, pogledajte ih. Malo pozdravite Duško Radović. U utopiji valjda nema ni bola. Poštujemo mere, a utopija nema bola, nadam se. Samo u pesmi. Aleksa Savić. Otvara mi vrata pakleto. Gde, gde li si dušo ti? Zašto ode sad iz života mog? Sam sam, a misli mi lutaju. Vetrovi nose ovaj život moj. Bol, ta moja strašna bol. Odnosi sunce i taj nežni osmeh tvoj. Nemoj reći da si tužna, da je došao kraj. Pusti da mi pogled nađe sjaj. Bohor i ruža koje sanjam iz dubokog moga sna. Moju lađu vode rekom do dna. I zato molim te, o mila moja, vrati se meni jedina ti. Nadam se dušo, ipak nas pratiš, da mi se vratiš o ljubavi. I zato molim te, o mila moja, vrati se meni jedina ti. Nadam se dušo, ipak nas pratiš, da mi se vratiš ljubavi. Osmeh sad susam. Ta ljubav ne prolazi, nestaje zvezda, počinje novi tužan dan.
Nemoj reći da si tužna, da je došao kraj. Pusti da mi pogled nađe sjaj. Bohor i ruža koje sanjam iz dubokog moga sna, moju lađu vode rekom do dna. I zato molim te, o mila moja, vrati se meni jedina ti. Nadam se dušo, ipak nas pratiš, da mi se vratiš o ljubavi. I zato molim te, o mila moja, vrati se meni jedina ti. Nadam se dušo, ipak nas pratiš, da mi se vratiš ljubavi. Zato molim te, o mila moja, vrati se meni jedina ti. Nadam se dušo, ipak nas pratiš, da mi se vratiš ljubavi. Da mi se vratiš ljubavi. Kako bi to priča bila u Šrenici o mokrinu, a da ne pomenemo čuveni mokrinski sir. Danica Težić sa mnom, dobar dan. Danica, dobrodošla u Šrenicu. Jesam u pravu da je to čuveni sir iz mokrina? Jeste, takav sir se proizvodi samo u mokrinu. Pokušavaju i druga sela da ga prave, ali u mokrinu je on. Ne mogu da naprave dobru repliku, ne mogu. A zašto? U čemu je poenta? U čemu je štos? U čemu je tajna? To je tajna naš mokrinčanki. Da ne otkrivamo tajnu? Ne otkrivamo. Dobro. A onda u samom tom pravljenju tog sira je tajna, znači, koju vi ne otkrivate. A vi ste, kažu, ovaj najtrofejniji proizvođač. Pa jesam. Kakav je to mokrinski sir? Lisnati sir? To je lisnati rolovani sir. Može da bude čist, bez dodataka, a može da bude i sa dodacima. Koji su dodaci? Evo ovde konkretno ima ljuta paprika, beli luk, susam, praška, šunka. Praška, šunka u siru? Da. Pa to je lepo. Mada i taj beli luk nije loš, rekao bih ovako. A recite mi ove medalje, ove koje ste dobili, plakete, gde ste se dobili? Ste dobili nešto na Novosadskom sajmu u poljoprivredi? Pa većinom su sa Novosadskog sajma, a inače dobila sam i nagradu za etno brend godine. Etno brend godine? Da. Koliko se dugo vi bavite proizvodnjom sira? To nešto u familiji pre vas ili ste vi počeli? Pa u familiji jeste, oko 80 godina je tradicija. 80 godina je? I kod mojih se pravio takav sir, a i kod suprugovih. O, bravo, pa to je ujedinjenje, znači. Sve snage su. Pa tu onda nema greške ako neko 80 godina zna šta radi. Nema, nema. Dobro, je li ima neko da nasledi, da nastavi ovo? Pa ima čerka, ima snaja. Jer ih interesuje? Snaju više nego čerku. Da naprave fotografiju i da stave na Instagram, verovatno, ali bilo bi dobro da nauče da prave. Znaju, znaju. Znaju da rade, bravo. A recite mi šta je ovo? Ovo je? Ovo je sir torta. Sir torta. Kad se preseče, bude kao doboš torta. Aha. Ima red šunke, red... Samo umjesto patišpanja ide sir ili šunke. Jeste. A recite mi, rekao sam mlađiće da nastave, koliko treba da se napravi jedan takav sir? Koliko treba njegov proces? Pa ne puno. Sat vremena pre podne i sat posle podne. Samo to? Samo to. A mleko koje je potrebno? Kravlje samo ili? Ja pravim samo od kravljeg mleka i za... Kilogram sira potrebno je 10 litri mleka. 10 litra mleka. Dobro. I onda dobili ste te nagrade i ja vam želim da i dalje istrajete i da budete dobri i da tako lepo radite. Ono dole je sa nekom suvom šljivom. Šta je ono? Ono je sa višnjom. Sa višnjom? Da. Aha, tako deluje. E, i još nešto imamo. To je vrlo interesantno. A šta je ovo? Ovo je srce? Pa to je srce sad za dan zaljubljenih. Ja pomislio da je medaljon neki. Nije. E, hvala vam na gostovanju. Ovo je za dan zaljubljenih, znači 14. februar. Kolegijalno, Ana, ipak ovo pre dana zaljubljenih. Ukoliko želite nekom nešto da kupite, poklonite, možete ovo čak od sira. Lizalice od sira. Pa mislim da je više za jelo. Ovaj, slaže mi se uz ovu trpezu ovde. Tako je. Uz štrudle. Izvoli. Zorice i jelo, izvolite ovde kod mene. Udruženje žena Mokrin, jel su ovo guskovi ili guske, Zorice? To su guskovi. Dobro, ali ni... Oni su statusni simbol Mokrina, tako da... Divni su i sve nam je malo čas Živica objasnio, ali nisu samo guskovi. Čuva se tradicija i na drugačiji način i nije samo sir. Pa recite nam nešto više koliko postoje udruženje, naravno čime se sve bavite i šta sve to od Zaborava čuvate?
Pa naše udruženje postoji još od davne 1983. godine i prvobitna zamisao je bilo da u stvari izvučemo žene iz kuće, da one malo zaborave na težak rad na selu, da se druže, razmenjuju iskustva i da se bave naravno ovim rukotvorinama, vezovima i svim onim što one znaju lepo da naprave i da to sve negde prikažu. Međutim, godinama je naše udruženje dobilo i neke nove uloge, tako da sada pomažemo i u organizaciji manifestacija našeg sela, učestvujemo na raznoraznim sajmovima, a bavimo se i humanitarnim radom. I naravno, da ne zaboravim, svi ovi ukusi su deo tradicionalne kuhinje, tako da se nadam da će nas vratiti u doba detinjstva. Bravo, pitaću vas još nešto malo kasnije, jelo kad tako vas, kako kaže Zorica, izvuku iz kuće, pa se malo zaborave svakodnevni problemi, pa se malo zaborave brige, ali se onda prave najlepši kolači. Tako je. A to je vaše zaduženje. Da. Vi ste majstor za ove kolače. Pa, sve žene prave kolače. To su sve od naših članica. Je li ovo tradicija koju ne smemo da zaboravimo? To su oni recepti majke i baka. Kažite nam šta ste nam sve danas doneli. Pa, doneli smo krofne, doneli smo... Oblande. Oblande, da. To su... Stari, je li to karakteristično za vaš kraj i za stare u vašem kraju? Jes? I štrudla, naravno. Ne može se bez štrudle. Bez štrudle. Dobro, ali kako vam ispadne ovakva? Ko nacrtana? Tako smo rekli Slobodanija maločas. To je jedna članica, malo starija. Dobro. Jako lepo pravi ukiselo. Je se još uvek učio od nje, jelo? Da, da. Ja sam tek počela. Dobro, nikad nije kasno. Ovo je slavski kolač. Predsednica pravila slavski kolač. Onda imamo štrudle sa sirom. Kiflice. Kiflice, lepinje sa čvarcima. Kiflice slatke, šape. Šapice, krofnice. Da. Pa za svakoga po nešto. Da, za svakog po nešto. Zorice, je li ima ko da nasledi sva ova umeća i veštine? Pa iskreno se nadamo da ćemo uskoro dobiti neke nove mlađe članove. Ja sam jedan od najmlađih članova. A evo, srdečno ih pozivamo da nam se pridruže. Nije ništa teško, ne oduzima puno vremena, a zaista uživanje. Vreme je da dođu nove snage, jel da? Tako je. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Jel može za sve dame iz udruženja žena Mokrin, Merima Njegomir, jedna divna pesma. Biće nam zadovoljstvo. Evo, pozdravljamo ih sve iz Šarenice danas. Oh,
Srđan Jovanović, Dejan Čeljaković Boškić, Ljubinka Klarić. Snađi se. Tako je. I Gorica Popović. Ali pre svih njih, reklame. Kako sam rekao? Srđan Jovanović, Dejan Čeljaković Boškić i Ljubinka Klarić. I sada će vam njih troje održati prvo predavanje kako se drži mikrofon pravilno na televiziji. Da. Evo, dekoče. Pravilno držanje mikrofona. Ovaj prst mora da bude pod uglom. Ali sve tri prste držanje. Evo. Dobro. Koleginica. Ovako, gospođa. I gde se to, kad se to držalo tako? Pa ne, tako se drži inače, na primjer. I kod pevanja i kod vođenja programa, što sam ja očekivao da ti znaš. Skroz nisko ovako. Ja kada sam 80-ih nastupala, ja sam imala i gajton. Ovo je sad mnogo. Jel tako? Koji sam preskakala. Nećeš raditi bez kabla, hoću da kažeš. Nećeš raditi bez kabla. Ne, bez kabla ništa. Preskakala gajton i pijane goste. Naši gosti snalaze se u svim situacijama i verujem da će biti mnogima i neprijatno i čudno, ali sigurno će biti smiješno u jednom novom formatu kojeg ćemo gledati na RTS-u, a zove se Snađi se. Snađi se, naravno. Ja ćemo od kolege voditelja. Dobro ste se snašli. Dobar dan, dobrodošli u Ženicu pod jedan. Kolega voditelju! Hvala. Je li to neka klasična sa Čekuša? Mislim, šta je to? Nije, ovo je emisija sa elementima skrivene kamere gde stvaramo onako dosta neprijatne situacije. Koliko neprijatne? Nisu uopšte bile neprijatne. Pazi, ako držiš mikrofon, molim te. Meni nije. Evo ga, ovo je rad. Ovo je rad. Ovo je druga škola. Ovo je, da. Old school. Ovo je po Stanislavskom se drži ovako. Alternativa. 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 Dakle, imamo nekoga ko pristane da učestvuje u igri, kao što je bila Ljubinka Klarić, koja je pristala da... Ti si koga nameštala, beše, koleginicu? Ivanu Nikolić. Ivanu Nikolić. Koleginicu Ivanu Nikolić. Koleginicu, njenu drugaricu. Jako je teško ložiti neko koga dobro poznaješ. Znaš, i dovoditi ga u situaciju, sad odemo na piće i kao odjednom ti nešto tu mašeš. Odjednom nisi normalan. Odjednom, ali ne, vidi. Znači, važno je da budeš blizak sa nekim, da to što nisi normalan, znači se ne pokupi da ode odmah. Da bude u redu. Mnogo da otkrivam, ali recimo Ljubinka koja objašnjava značenje tetovaže koju hoće da uradi, koja je mega idiotska, koja objašnjava sa takvim pokrićem da je nas ubedila u studiju. Čekaj, pa ovo. Da je u redu da si ste dovera. 2+2=4. Aplauz za... To su ovi koji su pristali. A šta se rekao, imaju oni koji nisu pristali? Oni koji u stvari nisu pristali su oni koji ne znaju da učestvuju. Znači, kao Ivana koja je bila naspram Ljubinke, iste vreme bila u fazonu, šta ti je, si normalna? To je zovem lekara, si ti normalna ženo? Bila moja žena. I zadaci, ima 5 zadataka koje mi Ljubinki govorimo ili kandidatu uvo i sve su teži i teži zadaci. I to dolazi dotle da osoba koja sedi je u fazonu, zašto sam pristao da dođem na piće s tobom, ludače. To je licencno izdanje, je li tako? Tako je, licencno izdanje koje smo mi malo posrbili, što se kaže, i smišljali zadatke kako to da učinimo zanimljivim. U kontrolisanim uslovima restorana, okruženi statistima, dakle nije moglo da... Evo. Hoće biti smešno, deci mi. Ja mislim da će biti urnebesno smešno i zanimljivo. Već od prve epizode moćete da vidite, mislim da su u prvoj epizodi Ana Bekuta, uraganke Hurricane, ove devojke, i Knez. Vidjet ćete i Kneza kog čerka loži i koji, on me najviše, on priznat, oduševio sa živcima čeličnim. Ljubinka, izvini, molim te, ali ja moram da saznam, Deki ili Boškić, kako ti se obratim sad? Čira. Čiro, Čiro, koga si ti po znacima? Ko je žrtva? Ja sam bio u 2 epizode. Da. On je bio, samo da kažem, znači to je 3. uloga koju imaju gost voditelj. Dakle, u svakoj epizodi imamo nekog... Svaka ima novog. Tako je. Svog pomoćnika, u stvari. Pa mislim, bila sam i ja. Bila je Ljubinka, izvinjavam se. I Ljubinka je bila i gost voditelj i ona je probala sve sem da bude nameštena, što se kaže. Čekaj, Čino, koga si ti nameštio? Ja sam bio prvo sa Kikom i... Jelena glumica Kika. Kika i Tijana Maksimović. Tijana Maksimović. Naša strelkinja. I ovaj... Ne, glumice. Aha, glumice. Glumice iz Igre sudbine. Tako je. Bila nam gošća. Ne, Kika da, nego Tijana, mislim sam da je... Mislim da je Tijana bila gošća, ali dobro, da je Bogdan zaboravio. I prvo sam bio s njima, to je bilo jako dobro. Pošto radilo se o tome da Kika je bila tako imala...
Bubicu. Bubicu i bila je fantastična, pošto je non-stop bila ljubomorna na kao uspeh svoje koleginice. Pucali smo na glumačku suretu. Da. I prebrojavala joj koliko, koliko ima lajkova na Facebooku i ne znam nije šta. A kasnije sam bio sa... A izvini, samo da kažem, znači kad je ova Tijana saznala da je... Ona je malte, devojka se rasplakala, jer šokantno je bilo što je ovo radio. Dobro je da nisi tako predan. Dobro je, nisam izgubila drugaricu, mislim. Da. I posle sam bio sa drugarima, to jeste šapoto sam Andreju Josifovskog, koji je bio sa Srđanom Timarovom i to je bilo jako dobro. Pošto u jednom momentu je Andrej, rekli smo mu, jako je dobro, u stvari, ta uloga kad si šaptač, pošto si kao neki puppet master, ono. Znaš, kao onaj trbuhozborac, kod imaš nekog koji mora da izgovori to što... A pomalo se osjećaš i kao bog. Kako si se ti osjećala sadno vreći? Ti zapovedaš, kreiraš i sve zavisno. Bila si u toj ulozi, Ljubika. Bila si i u toj ulozi. Jesam. Moram ti samo da vratiš držanje mikrofona. Do kraja gostovanja. Dakle, pa... Ne, i taj tri prsta rekao. Boškić, tri prsta stribora. Da, tri. Treći mora da bude. Ja sam bila šaptač Staši Nikolić, mladoj glumici koji mi igra ćerku u seriji Tate. I potpuno sam bila zapanjena kako se brzo snalazila, kako je ona vozila kroz sve to. Samo moraš mikrofon da uzmeš pravilno da te čujemo, tako? Glumački bila fenomenalna. Samo ovako se čuje. Vidi, ovaj radi iz globa, zglob mora da bude. Može i Bora Dugić, razumeš, razne varijante imamo. Mogu da odsviram nešto. Staša je ložila Jovanu. Jovanu jeste, Jovanu što, da, tako, što igra Simče u Tatama, kako da kažem za... I stvarno, Jovana je bila potpuno, prvo njih dve nisu bliske, oni se znaju sa snimanje i tako dalje. I onda je Jovana bila iznenađena što je uopšte Staša pozvala na kao. A onda kad su krenuli zadaci, samo što se nije prevrnula sa stolice. I kaže, i sve vreme misli, ma što meni? Pa imaš valjda drugaricu, imaš roditelje. Dobro, svi su preživeli, niko nije ljut, niko nije ljut. I ovo nije stand-up. Nije, u principu nije... Dobro, ako i jeste, prođe ovaj, tuče se već, na licu mesta se mirili, jel? Da, recimo, mi smo se plašili da li će Timarov da provali, pošto Andrej nije baš tip koji se ponaša nešto bahato, pa čim mu malo daš, e, ajde sad zove i reci konobaru to i to, ovo je već bio fuzon čekaj, druže, nešto se dešava. Ali smo hvatali na to da je, pošto je Andrej imao koronu pre toga, da je poludeo u izolaciji. A posledice. Da, pukao i stalno govorio, ja sam 40 dana bio sam, znači lud sam jako. I onda je to, i malo je kasnije, pošto je sa onim meračem... Jer vidiš šta si izbjegla, da je merio koliko je vruće jelo i tako dalje. To nije znači stand-up, ovo je sit-down komedija. Ovo je sit-down komedija, znači izdaješ zadatke, ljudi se... Jesi dobro snašao ti, reci mi, to tebi nije teško, to garantujem. Budi reći nije, ja sam provalio da imam taj dar da ložim ljude i... I ovako inače. Ima, recimo, naš dramaturg Dušan Bulić, on do trećeg, četvrtog zadatka prati. Od četvrtog kako postaje teže i neprijatnije, ja ovo ne mogu da gledam. Njemu je mučno, znaš. Ano, nekad bude mučno da gledaš. Ono, strah te kako će da... Pa neprijatno ti shvataš da, jao Bože, šta ćeš... Se među klincima zove transfer blama. Transfer blama. Samo nam objasnite, novac neki u pitanju, skuplja se nešto, šta beš, neko dobije nagrade. Tako je, postoje nagrade. Skuplja se, da. Svaki zadatak je sve skuplji. Dakle, prvi zadatak je 5000 dinara, drugi 10, treći 25. Ko to osvaja na kraju? Stotka, 100.000 dinara. Uglavnom su, dakle, imali smo poznate ličnosti, imali smo, da kažem, ljude iz civilstva. Poznati su uglavnom davali humanitarne svrhe, što je lepo od njih. Tako je, bravo. Ljubika nije htjela, ona kaže, meni htjela para. A ja nisam poznata. A tako i htjela. Ona nije poznata. U nekom momentu je do mene dopra glas da će krenuti taj show program i da to ima neku dozu skrivene kamere. I u jednom momentu bilo ponuđeno da li bi ja učestvovao u tome i da namestim, kako to kažemo po znacima navoda, ovde prisutno Anu Emić. Međutim, nema tih para, nema te slave gde bi ja pristao nju da dam za ovo. Ne je mučim. Anči, ne dam. Dobro, nije skrivena kamera, stvarno. Ja ću vam samo reći, pazite se kad sednete negdje na kamera. A da pozovemo ljude još jednom od 23. je li tako? 23. utorak, 23. od 10. uveče, jedna epizoda nedeljno, 12 epizoda. Gledajte, uživaćete, snađi se, smejte se tuđoj muci i tako.
Naslađajte se tuđom mukom. I mikrofon se drži kako? I mikrofon, znači imate ovaj rad. Nikad ne zaboravite. Čiro, ovaj rad. Pozdrav. Dve škole. Hvala, ljudi, jedno čekamo. Jedno čekam da vas gledam. Moram izuzetno udobno, pre svega. Tako, tako. Ostaće vam tik ceo dan. Da. Šta, gotovo? Mi smo bili ekipu. Sebe dolazi iz Novog Sada. Pa da, šta ti kažem? To je to. Pozdravite svako svoju ekipu. Ja možemo da ponesemo mikrofon i kući za usta. Hvala vam. Pa, vidimo naše drugare to odnosi. Hvala, ljudi, vidimo se. Bojane, izvoli Bojane. Ćao, mašamo im i tebi. Izvoli. Hvala, Bojane. I u 2021. je puno novih stvari na RTS-u. Rekli smo, 23. februara kreće taj novi show Snađi se, zabava i humor. Tako je, ali nije to jedino novo. Nije, tako je. Od večeras, ono čemu smo pričali na početku, nije život ako se malo nije u vožnji skrenulo sa puta, iako se gume nisu barem malo iskaljale. Kaljave gume, nova igrana serija od večeras na ovom programu. Gledamo insert. Halo? Halo, ko je to? Megi, ti si, duš. Baka tvoja ovde. Kako si, duš? E, dobro, dobro, ajde. Ajde, idi da doručkuješ, ajde. Jel tata tu? Halo, halo? Halo, Stefane? Aha, Dina, ti si. Zdravo, Vesna je. Izvini što zovem ovako rano. Već je otišao, da. Dobro. Imam loše vesti, znaš. Branko bio je vrlo bolestan poslednjih mesec dana i umro je. Da, Branko je umro. Da. Da, hvala ti. Hvala ti, znam. Da, bio je baš bolestan. Ne, ne. Otišao je. Otišao je mirno. Da. Jeste, slušaj, hoćeš da kažeš Stefanu da me pozove čim dođe? Biću kod kuće. Ne, ne, nije. Nije kasno, ove, neću spavati, znaš. Ajde, izljubi decu. Volim te, ajde. Da, bravo. I kako si rekao, nije... Pa, kažem, nije guma, ako se nije iskalja, ako nije kaljava. I nije tako, ona Vesna. Nije ona Vesna Čipčić, da, to, nije Vesna Čipčić, već je Vesna, ali iz serije. Ali u stvari je Gorica Popović. I dobro nam došli, dobro Gorice. Došli. Dugo se nismo družili. A evo, sad su onako... Samo mikrofon uzmite, molim vas. Samo mikrofon, eto. Kako je počelo ovo prokletstvo oko nas, ja nisam dolazila. Povukla sam se, bila prilično. Zašto sam ja pomenuo Vesnu Čipčić, vi decite bolje? Pa zato što su nas nekad mene i Vesnu tako mešali, recimo, uđem u taksi, kažem, Vesna, kažem mi taksi, Vesna. Kažem, nisam ja Vesna, ja sam Gorica. Evo, kad je često, ali prestanete da se branite? Ne, ne, mi smo drugarice tolike godine. Mene pitaju, je li Jovane Memedoviću, kako je u sasvim prirodnom ribolu, kažem, odlično. A ti kažeš, sasvim... Njega pitaju za košarku, on deli savete i šakom i kapom. Sasvim odlično. Tako da znam kako vam je. Jedva čekamo večeras, Gorice, jedna mešana ekipa. Tako je, od večeras i snimalo se i u Srbiji, snimalo se i u Americi. Jel možemo da kažemo da ćemo se saživeti sa... kaljavim gumama i ljubav i traganje i pronalaženje i onako jedna životna priča. Ja se nadam. Mija Ćertić je napisala divan scenarijo, njen suprug Miodrag je režirao, jednu priču koja će, verujem, da dirne mnoge, jer je istinita, čak postoji žena čiji elementi njenog života su negde u seriji. Znači, priča je o jednoj ženi na raskrsnici životnoj, prekretnici, da tako kažem, ostaje bez muža, završava se jedan prilično nesrećan brak,
i ona odlazi u Ameriku kod sina. I tu sad počinje svašta nešto. Eto. E, to je ono nikad nije kasno, jel? Pa nikad nije kasno, tako je. Tako je, otprilike. To je žena koja je bila pijanista, je žena jedna emotivna, divna, ali koja je prilično bila, da kažem, utučena i mračna i onda kreće u neki bolji, zanimljiviji život. To su česte životne priče, rekao bih. Pa ja bih rekla, da. I... Mislim da će se mnogi pronaći u ovome. Ne samo zbog te priče o njoj, nego i zbog svih ljudi koji žive na polju, koji su odvojeni od svojih porodica, zbog te dece koje su otišle u inostranstvo. Onda tu dolazi do nekog nerazumevanja često, do razlike u načinu života, u razmišljanju. I sve to, za sve to treba imati snage da se prevaziđe i da se iz toga izađe. Kako sad treba. Rekli ste odlazak jel, tamo negde za nekim novim snom i ovde znamo da kažemo pa gde ćeš sad, kasno ti je, pa uvek nam je za nešto jel, tako kasno je, tako je, ili je uvek za nešto pravo vreme i uvek sudimo. Ovo je serija baš o tome. Da nije kasno, mislim, ako imaš želju i energiju i potrebu da nešto promeniš i da nešto poboljšaš u svom životu, uđi u to. Znači, o tome govori i naslov serije, Kaljave gume. Znači, onaj ko nije ukaljao točkove nikad, to jest gume, jel? Ko nije skrenuo neko blato i iskaljao se, taj kao da nije živeo. E, ja sam od tih koji, mislim, lično, se potpuno slažem sa tom pričom, a i ova moja junakinja Vesna je to odradila kako treba. Mislim da je većina nas bilo u toj situaciji. Rekli ste u najavi za ovu seriju, rekli ste kad napunite 60 godina, ljudi misle da je vaša priča ispričana. Da. Međutim, ovde krećete. Da. To je rečenica koju sam ja citirala negde. Kad napuniš 60, tvoja priča je ispričana. To je iz predstave Moja ti, Atelje 212, naše hit predstave. Olga Dimitrijević je pisala taj divan tekst. I ja igram jednu, to su tri neke bakute, mi sebe nazivamo, Tanja Bošković, Cece Bojković, Jasmina Avramović je takođe jedno vreme igrala. I to su bakute koje se ne daju. Znači, koje pevaju partizanske pesme i uvek dobijemo aplauz po šumama i gorama. Naše zemlje je ponosne, idu čete ludih baba, slavu borbe pronose. E, tako. Tako da, to je ta rečenica jedna iz predstave, ali zapravo nije tako. Zapravo, život se završava onda kad, mislim, ovaj život emotivni se završava kad ti odlučiš. Kad nema energije i želje, da. Znači, na tebi je. Pomenuli smo Ćertiće, pomenuli smo i reditelja i pomenuli smo i tekst. Gospodin Kris Malki je bio letos u Šarenici, on je vaš partner, to je ona druga strana ekipe, hoćemo još nekog da pomene. Kris Malki i Aida Turturo su glumci u seriji, vrlo značajne uloge igraju, naravno, i oni su popularni, mislim, oni su priznati u Americi, a Aida Turturo je igrala sestru u Sopranovima, u seriji Soprano, to je ona punačka, jedna divna osoba koja je tu bila i jako smo lepo ostvarile kontakt i radili smo divno. I Kris Malki je, oni su ljudi otvoreni, oni su veliki profesionalci, jako su uživali u svemu i u Beogradu i u restoranima i tako rastali smo se kao veliki prijatelji uz neke fine poklone. Domaće proizvodnje. Lepo. Verujem da ne biste radili ovaj projekat da vam se ne dopada. A da li ste zadovoljni na kraju kako to onako sve izgleda? Glumci kažu da ostavite na setu već energiju koja bi mogla da se preli na publiku. Pa, znate šta, samim tim što smo mi tako prekidali, što smo imali toliko turbulencija u snimanju, nije bilo lako sve to izvesti. Ja sam imala 70 i kusur dana snimanja. Tako da, teško je
sada biti potpuno objektivan. Meni se čini da smo mi uradili dobar posao, da je priča zanimljiva. Moje kolege takođe koji igraju uloge druge su divni, Tanja Bošković i Bojan Žirović, Jelena Stupljanin, znači to su sve ljudi koji su napravili sjajne uloge i čini mi se da će to dobro proći. Da se primi. Ja sam nekako zadovoljna. Od večera svakog vikenda na RTS Kaljave gume. Hvala vam što ste danas Gorica bili sa nama. Hvala vam što ste bili sa nama. Naš automobil staje ovde. Da, gume ponovo kaljamo sutra od 9 sati ujutru u našem prvom programu sa vama zajedno, naravno. Isto vreme, isto mesto. Nego šta, za kraj ove šarenice, Merima Njegomir i naš narodni ansambl. A mi se vidimo sutra. Doviđenja, prijetan dan. Ćao.